Kapcima već imam primer, nanela sam Urban Decay Primer Potion nijansa Eden i sada prelazimo odmah na senku, a paletica koju ću danas koristiti je Kylie Holiday, The Holiday Palette, ona Isabelle i ja. Ovako, prelepa paleta, predivno izgleda, boje jesu možda malo više onako mutirane, hajde tako da se izrazim, nego što sam očekivala, mislila sam da će biti malo onako vibrantnije, da kažem, da će boje biti jače, intenzivnije, ali svakako jako su lepe i pored toga što su možda malo mirnije, da kažem, zavisi kako ko voli. Prva nijansa koju ću koristiti se zove Sugar Cookie i to je ovo ovdje kao nude, nude kremkasta nijansa i nju pufnostom četkicom nanosim u pregib kapka, ništa novo, ništa drugačije od ostalih, da kažem, lukova koje sam radila, prosto želim neku vrstu prelazne senke, čisto da kako bi se ostatak lakše blendao. Zatim nanosim nijansu česnat i stavljam u spoljašnji ugao i otprilike neću previše prevlačiti ka centru kapka, već više gradimo intenzitet na spoljem uglu i spuštam i na sam kapak. Mogu vam reći da se nijanse prelepo, prelepo blendaju. Ja sam ovu paletu već koristila 2-3 puta. Fantastično se blendaju, jako su mekane, pigmentovane, baš sam se pozitivno iznenadila. Očekivala sam iskreno baš onako, da kažem, neku katastrofa paletu, jer sam čula stvarno razne recenzije. Zatim koristim nijansu Evergreen i nju nanosim u sam spoljašnji ugao. Evo, ovo je, da kažem, lepa pigmentacija. Sviđa mi se što nema nikakav fallout, znači ništa ne pada kad nanosim četkicom na kapak. I to mi se baš dopada, tako da možete u principu i da stavljate prvo puder, znači da završite ten, pa tek onda da radite oči, neće vam ništa poremetiti. Ali ja nekako, prosto, navika, im više volim da ne vodim računa kad nanosim senku, znači da se ne opterećujem previše da li sam otresla višak ili ne, tako da, ali dobro, to je samo nešto što ja preferiram, vi naravno radite kako se vama dopada. Zatim uzimam ovu ovdje srebrnu nijansu koja se zove Frosty i nju nanosim na početni deo kapka. Mogu vam reći da je ova srebrna najpigmentovanija i najfinija, najmekša nekako, najlepše se nanosi od svih nijansi srebrnih koje sam probala. Od svih brendova ova mi se najviše dopada i ovdje nema nikakve baze, nikakve baze za šljokice, nikakve podloge, bukvalno sem onog klasičnog primera. I četkica je suva skroz, nije pokošena sa Fix Plusom, tako da, mislim, ne znam, ja sam stvarno prezadovoljna. Stvarno sam očekivala da ću biti užasnuta kvalitetom i da ću reći, o bože, bačene pare, ali stvarno sam za sada oduševljena. I zatim nijansu Winter, to je ova plavičasto šimerasta nijansa, nanosim na ovaj ostatak, tačnije na ovaj predeo između dve nijanse. I zatim na ovaj ovdje centralni deo koji mi je ostao prazan, nanosim nijansu Winter, to je ovdje plava. Ovu nijansu još uvijek nisam probala, tako da sad ćemo vidjeti. Da, ova plava apsolutno ništa ne radi za sad. Malo nešto se prikazuje, ali više mi skida ovu senku koju sam prethodno nanela. Ne znam zašto. Da, rekla bih da je plava potpuni promašaj. Vraćam se na srebrnu i pogledajte kako to lako prekriva. Stvarno, ova srebrna je fantastična, kao i ostale senke koje sam isprobala iz ove palete. Ovu plavu stvarno nisam probala do sada i evo, razočarala sam se što se tiče konkretno te nijanse. Ali sve ostale sam probala i baš sam oduševljena. Tako da, sve preporuke za ovu paletu.
Zatim uzimam još malo ove iste zelene evergreen nijanse i samo ću je malo jače dodati u ovaj spoljni ugao i spojiti sa srebrnom, pošto nam je ova plava, da kažem, propala. Upravo sam obrisala sve što je popadalo ispod očiju i evo možete da vidite ispod oba oka, ovo je ništa, bukvalno ništa, odnosno na ono što se inače dešava, tako da sam za sada jako zadovoljna. Sad ću raditi ostatak lica i onda se završavam oči i usne. Ok, ostatak šminke je gotov, vraćamo se na oči i koristit ću nijansu, hajde da probamo ovu, gingerbread, to je ovo ovde, tamno, neka ljubičasta, brownkasta nijansa. I nju nanosim, znači, na donji kapak, negdje otprilike do polovine. I zatim ću opet koristiti evergreen kako bih izblendala ovu prethodnu senku, znači čisto malo na krajeve. Možda ne baš ovoliko. I zatim još malo gingerbread na gornji kapak. Samo malo kako bih uokvirila spoljašnji ugao. I s očima smo napokon gotovi, dodala sam samo maskaru i crni krem unutra. I ono što sam ja zamislila jeste da stavim taman ruž, ovo je iz mini seta Vixen, također Kylie Cosmetics. Ali mi nešto deluje da će biti možda prejako, ali hajde da probamo, uvek znate kako će izgledati sa nude ružem, tako da hajmo malo da se igramo sa nekom tamnijom nijansom. I koristit ću olovku Mary Lip Liner koja je došla u Mary setu, lip kitu ili kako god. I usne su napokon gotove i mogu vam reći da sam baš oduševljena izgledom. Baš mi se sviđa make-up look. I čak mi nije too much, možda da sam dodala veštačke trepavice i eyeliner, možda bi tada bilo onako malo već prejako i previše drag. Ali mislim da je ovo taman na granici, ono da izgleda tipa kako žensko i koliko toliko normalno. A opet da ste efektni, dramatični i tako dalje. I ovo je završni make-up look, sada da sumiram utiske. Što se tiče same paletice, pakovanje je fenomenalno, onda za razliku od ostalih, tačnije prethodnih paletica, ovo ima i ogledalo. Što se tiče samih nijansi, mislim da je svaka veoma, veoma upotrebljiva i korisna, sem ove plave koja stvarno ne ostavlja nikakvu pigmentaciju, kao što možete da vidite, baš onako njeh, neće uopšte da ostane na kapku, videli ste već u demonstraciji. Što se tiče ostalih nijansi, stvarno su ekstremno pigmentovane, najviše me je oduševila ova ovde srebrna nijansa, stvarno su loše, inače srebrne nijanse, teško je naći neku koja je onako mekana i koja je putarasta i koja se lepo nanosi i koja je pigmentovana, tako da ovom sam oduševila, onako što vidite, baš je baš efektna. Što se tiče ostalih nijansi, ove dve za pregib, bože kako da vam namestim, evo ga. Ova koja se zove Sugar Cookie i Chestnut su stvarno divne za pregib i mat su. Imate odličan izbor shimmer i mat nijansi, ove dve su fantastične, također sam isprobala i ove ovde dve nijanse. Čini mi se čak i da sam ovu probala, u principu jedino što nisam probala su bile ova zelena i plava i njih sam danas isprobala, kažem, sve mi se dopadaju sem ove centralne, ali smatram da za ovakvu paleticu vrijedi dati novca, zato što je, eto, jedino kažem, ova neupotrebljiva, ostale su sve jako lepo kvaliteta i jako se lepo blendaju, jako su pigmentovane, fantastično, tako da sam stvarno oduševljena. Ja sam kad sam poručivala ovo, očekivala sam, znači ništa nisam očekivala, mislila sam da ću mrzeti sve ovo što sam poručila, ali to je bilo kao ajde. Znači da moram prosto ja to da probam, da vidim da li se meni to dopada, nisam mogla više da gledam tuđe recenzije i onda sam odlučila da poručim pa sama da stvorim neku sliku i svoje utiske o tome. Sve u svemu, zadovoljna sam jako svojom porudžbinom, mislim da su svi proizvodi sasvim korektni, sasvim ok, ne znam zašto ima toliko hejta na društvenim mrežama, prosto na internetu.
Znači, pričam ja konkretno o kozmetičkoj liniji njenoj, ništa za nju, privatno, poslu, kako god. Znači, pričamo samo o njenoj kozmetici. Još jedna stvar koju ću vam naglasiti jeste da njene proizvode možete poručiti samo sa njenog sajta. Sve ovo što vidite po Instagramu ili po raznim drugim, da kažem, sajtovima na internetu, Facebooku ili eBayu, AliExpressu, znači to sve je ostalo i je fake. Mislim, to se zna prosto, a i ona je sama par puta u nekoliko navrata tačnije rekla na svojim društvenim mrežama, zato što ona ne sarađuje ni sa kim i također ako vam neko kaže kradena roba. Jeste, baš je neko ukrao tamo u Americi i baš se pomuče da dođe ovdje i rasprostranjuje toliko, mislim, to su malo priče za šarene laže. Ako vi želite već da poručite tako nešto i znate da ne poručujete pravu stvar, to je sasvim ok i to je vaše pravo, ali mislim da je poenta da ste upućeni i da znate šta poručujete. Dakle, što se tiče Kylie kozmetike, ako želite da poručite original njenu šminku, možete poručiti samo preko njenog sajta i to je to. Tako da ne želim tu nešto previše da ulazim dalje u debati, u priču. Vi ako vam to nije bitno, vi onda poručite dakle god vi želite, ali eto čisto jedan još mali još mali tip, ajde tako da kažem, mali savjet. Ako vidite negdje da je recimo cena više nego upola manja ili ako vidite da je jako neko veliko sniženje, recimo MAC-ov puder košta 4000 recimo, a vi dobijete puder, maskaru, karmin i ne znam ja što još za 2000 ili za 1500 dinara, to vam je jasno da to sve Kina, AliExpress, eBay i tako to. Tako da, čisto da znate šta kupujete. Pa sad, da možete da odlučite da li to želite ili želite original. Neću dalje da dužim sa ovom pričom, to je posebna tema. Ali ako vas interesuje to moje mišljenje, ukratko je uvek kupite original, pa makar to bila Essence paleta, bar znate da ste kupili original nešto, da nije nešto ko zna šta što su mućkali i pravili, pa da vam ne do bog sutra izazove neku alergiju ili neki osip ili bilo šta. I to je sve za danas, nadam se da ste uživali u ovom videu, ukoliko jeste vi ga onda lajkujte. Također se pretplatite na moj kanal, tako što ćete kliknuti ovdje, ako već niste, i na taj način ćete uvijek biti obavešteni kada god izbacim neki novi video. Ako želite da pogledate neki od starih videa, ostavit ću vam ovdje dva predloga, pa možete da kliknete na neki od njih ako niste već vidjeli taj video. To bi bilo to za danas, hvala vam puno na gledanju, ljubim vas puno i nadam se da se vidimo u sljedećem. Ćao!